Loki, pomešana su nam bila raspoloženja. Prvo ti si Piroćanac, bilo nam je drago da uspevaš kao trener. Ajde i to što navijamo za Zvezdu, međutim, u duši smo Piroćanci, tako da smo želeli da se Radnički danas predstavi ovde. Prvo poluvreme je potpuno Zvezdino, Rukojačića nije imao ko da zaustavi. Nastavku smo ipak igrali nešto bolje. Pa jeste. Za nas je svaka utakmica bitna i mi na svaku utakmicu ulazimo sa namerom da dobijemo, da osvojimo tri boda, pošto nam je cilj naravno da dođemo u prvo mesto i da igramo Ligu šampiona. Svaka utakmica, da pripremimo se kao kao ekipa imali smo dosta problema u odbrani zato što sam malo izmešao neke igrače, znači nisam izašao sa timom koji obično igra. Međutim, kažem, Pirot me zadovoljio, Pirot je dobro igrao, ima kvaliteta da ostane u ovoj kvalitetnoj ligi. Ja sam zadovoljan, tri boda. Prvo poluvreme smo odigrali fenomenalno, drugo sam uveo malo igrače koji obično ne igraju, ali na kraju zadovoljan sam sa ova tri voda koje smo osvojili. Sad ću opet to da konstatujem. Nismo te kao Piroćanci obrukali ovde. Drugo poluvreme Radnički je igrao dobro. Ne, prvo poluvreme je igrao dobro. Zaista i ovaj je, Ćučković je napravio jedan defanzivni blok. Mi smo tu iz prekida smo dali gol. Kažem vam, ono što sam ja video u toku ovih oko 11 kola, mislim da ima kvaliteta u Pirotu i da Pirot, ako nastavi ovako, ako održi, ako ne pusti neke igrače, ako i u zimskom prelaznom roku dovedu neko igrače, ja mislim da će bez problema da ostanu kvalitetno u Ligi Srbije. I s druge strane, veoma im je drago da prvi tim Radničkog je dobro startovao u prvenstvu i futbal u Pirotu se vraća, zato mi je veoma je drago. Čudi me da si igra na ovakvom terenu. Ne znam šta ti kažeš, loši su nam treni. Prvo je, ove godine smo napravili sporazum s prvim timom da igramo ovde. Ovde su igrali trenera reprezentacije, ovde je trenera prvi tim. Mi gore treniramo, međutim, gornji teren je katastrofalan, imamo jedan veštački koji je loš, pomoćni je još gori. Šta da vam kažeš, to je srpski fudbal, infrastrukture su nam na jako niskom nivou, ali dobro, snalazimo se, šta je tu je, Paune. Moramo da se prilagođavamo ono što imamo. Loki, kao Piroćancu i kao Zvezdašu, želim ti da osvojite prvo mesto. Hvala ti što si došao. Ti si zaista, koliko si godina u sportu, pratiš sport, veliki si čovjek, veliki si entuzijasta i zaista mi je drago da si došao da pratiš Pirot. Ja mislim, Pirot i sport, generalno bez tebe je ništa. Hvala, Luki.